Zašto pretpostavljam da i ovaj razgovor, odnosno ova izjava, neće biti postavljena na zvaničnom kanalu Zadruge? Zašto je, odnosno ovo je odgovor, zašto je Teodora i dalje sa Bebicom u vezi? Pa kaži ti nešto, ja ne znam, pa kaži ti, evo ti mi kaži. Ja bih volala ti nemaš kada reakcije, ti nemaš ništa. Evo ti mi kažu da nemaš dostojanstvo. Nemam, okej, ako sam dobio ono što želim, imam devojku pored sebe koju volim, koja me voli. Imaš kurac, nemaš devojku, može devojku ko te trpi, ko će te šutne, bre. Pa što me ne šutne, čovječ? Zbog čega je s tobom? Svako mi se volimo. Jer se vratili kazne, su vratili novac za kazne koje je sve imala. Ti su da morali živjeti u svoj kazne. I na ovo pitanje Bebici skolači oči. To su svi mogli da primete. Dakle, šta je rekla Bojana? Rekla je Bojana da je Teodora u stvari da nije ni kažnjena. Teodora će dobiti honorar jer će ostati sa Bebicom. Izbrisane kazne. Ti nemaš kada reakcije, imaš ništa. Evo ti si pokazao da nemaš dostojanstvo. Nemam, okej, ako sam dobio ono što želim, imam devojku pored sebe koju volim, koja me voli. Imaš kurac, nemaš devojku, može devojku ko te trpi, ko će te šutne, bre. Pa što me ne šutne, čovječ? Zbog čega je s tobom? Svako mi se vratili kazne. Jer se vratili kazne, su vratili novac za kazne koje je sve imala. Ti su da nam morali živjeti u svoj kazne. Evo ja te pitam. Opusto je licenca, da mi ne može mu devojku. Znači, istina je. Iskolačio Bebica, iskolačila voditeljka. I još sve vreme tvrdi o novcu se ne priča. I ne samo to, voditeljka tvrdi i ubeđuje Bojanu, a u stvari ubeđuje gledalce, da nije ničija briga da li je isto Bebica ili bilo ko od njih u zadruzi kažnjen. Umesto da bude, ukoliko je pogrešio, znači umesto da bude transparentno, taj kažnjen je zbog toga i toga, toliko i toliko. Ne, ovde je sve misterija. Misterija jer pravila nema. Pravila se pišu u hodu i evo ga jedan povlašćeni koji je iskolačio kada je objasnio, odnosno izlenuo se da je dobio honorar budalom. Trebao si da kažeš nisam ništa dobio. Znači, prevario se, izlaprdao se, da je dobio honorar iako je radio sve i svašto što bi mu na kraju napravilo nulu ili čak minus. Dakle, Teodori izbrisane kazne, njemu izbrisane kazne. Šutne, čovječe. Zbog čega je s tobom? Svako mi se vratili kazne. Jer se vratili kazne, su vratili novac za kazne koje je sve imala. Ti su da nam morali živjeti u svoj kazne. Čovječe, opusto je licenca, da mi ne može mu devojku pored sebe koju volim, koja me voli. Glupost nam pričaš. Da li dobio novac? Ja jesam. Koji novac ti dobio? I evo, ovo je voditeljka koja je do pre nekoliko godina bila je poznata pod nazivom Dželjana. Jel tako? Se sećate? E, ovo je voditeljka koja će sad da objasni da u stvari izgleda Bojana sve istinu rekla i da ih dotakla u živac. Dakle, kad ih
kad im pomeneš novac i kad im pomeneš kako igraju ovu igru, dakle, eto, ova se izla prdala ili je malo više kočoperna, odma podivljaju i iskolače oči. I voditeljka, a dobro, možda je do loše šminke, možda grešim, i bebica. I onda sada prisustujemo najbizarnijoj sceni. Dakle, prvo su pustili gledateljku, da li je nameštena ili nije nameštena, uopšte nije bitno. Pustili su gledateljku koja je išla Bojani niz dlaku i hvalila je Bojanu. To je sada manje bitno. Dakle, ima, videli ste kakvih nameštenih poziva. Nameštenih poziva kada psuju, kada vređaju, kada izmišljaju svašta o zadrugarima. A ima i oni kada im idu niz dlaku i objašnjavaju da sve što su radili da je divno, bajno i sjajno. Generalno. Znači, e sad, dakle, ova gledateljka je bila ta koja je hvalila Bojanu. Možda je i nameštena, tako da je malo posle ovako burnog razgovora da je idu malo niz dlaku, jer trebali su, verovatno su Bojanu onako barili. Malo je kude, malo je hvale. Dakle, ide prvo bila je prvo gledateljka koja je, ili gledalac koji je osuo paljbu po Bojani, pa onda ide tako još jedno, dva, tri puta, pa onda jedno, dve, tri gledateljke kada onako hvale Bojanu i dižu u visinu i obavezno su to neke starije gospođe da bi publika poverovala da je to zaista istinito. A to može da bude upravo ta plaćena publika, jer to, ili nečija tetka koja može da zaradi honorar tu od nekih zaposlenih u zadruzi, pa da telefon od tetke ili od babe, pre toga kažu pričat ćeš to i to. Uglavnom, znači, ponavljam, ova je išla Bojani baš onako fino niz dlaku, kako je Bojana htjela da kaže, a onda je apsurd i najveće onako najsmešniji detalj taj kada voditeljka zavapi i izgovori sledeću besmislicu. Ovo nije smešno. Ovo nije duhovito. Ovo je potez očajnika. Dakle, razgovor je počinje da teče u tom pravcu. Šta se, gde Bojana priča šta je, znači Teodora, kako su joj odbili honorare, odnosno, pardon, kazne. Bebica se izlanuo da je dobio honorar. Voditeljka opominje Bojanu, verovatno to opomena znači bolje ćuti, nećeš dobiti honorar ako uopšte Bojana nešto ima, možda ima. Ali onda umjesto voditeljka da stane na tome, ona izgovara sledeće, ali to je sve njena nemoć. Kako ti se tu kostinjeno? Kako ti je dobio? Kako ti je dobio? Ne pričaj, ovdje malo ste se previše udali, Bojana. Jedna poslednji put da vam opominjem, ono što se ne vidi. Evo ga, dobio sam konorara, koliko si mi ostali. Kako se za mene prođe? Bojana, Bojana, ja ti poslednji put opominjem, vodi računa što pričaš. Svi platila gospođo da se hvali. Gospođo, koliko vas je Bojana da platila da je hvali? Znači, evo. Ovo je nemoć. Koliko si platila Bojana voditeljku da te, gledateljku da te hvali? Znači, pretpostavljam da je i ovo namešten poziv. I da zbog toga Šopićka ovako i priča. Ali u svakom slučaju nemoć. Jer je razgovor krenuo u onom pravcu, a ide uživo, u kome ne bi trebao. Ne bi trebao. Stvarno verujem da gledaoci ovaj snimak i ovaj razgovor neće vidjeti na kanalima ni Pinka, ni Zadruge. Ova istina, odla se za mene prođe, da te dobiju. Bojana, ja ti poslednji put opominjem, vodi računa što pričaš, svi platila gospođo da se hvali. Gospođo, koliko vas je Bojana da platila da je hvali?